Danas smo vas pitali šta mislite o predlogu meteorološke stanice Beograda da se vrati letnje računanje vremena zbog toplog vremena. Sviđa mi se, ne dopada mi se ovo. Ja bih voleo da leti ne pada, ali kad već mora. Računanje vremena smeta mi zato što još više skrate dan. Da bude stalno jedno računanje vremena. Više mi se sviđa ono što su Rusi uradili, oni su odbili. Tu nisam siguran, ne znam šta da kažem u vezi tog računanja vremena. Ne vidim šta dobijemo time i glupost. Brzo mi dođe mrak. Što se mene tiče, pošto sam ja penzioner, meni je sve jedno koje je vreme. A ko odlučuje kome je neophodno, a kome je Čuo sam, ali ne znam. Da, interesantno. Pošto su male akcije, i to me mnogo ne interesuje. Super, kad mogu nadu da se kupam. Meni letnje računanje vremena ne odgovara. Duže, da. Se čokolade tope.